Dobar dan i veliki pozdrav svim gledaocima i slušaocima Balkanske oštrice. Naš današnji gost je gospodin Vili Balderić, producent i slobodoumni novinar. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, pomoz Bog, sestre i braćo, dragi Marko. Čast mi je ponovo da budem kod tebe ovde u studiju, da svedočimo ovom vremenu i istini koju moramo da izgovaramo zbog ove vele izdaje, kukavičluka, kriminala, prekrštavanja i svega onog što nam se dešava u promeni svesti. Naša je čast, pomaže Bog. Hvala na vašem vremenu. Kako komentarišete sve što ste imali i u Savjetu Evrope i prijem Južne Srpske pokrajine? I... Pa je prvo počnemo sa tom tematikom, ćemo preći na ove beogradske takozvane izbore. Kako komentarišete sve ovo što se odigralo? Mi imamo od tih srpskih zemalja koje smo, Srbiju imali smo na tri mora i tako dalje, duhovnost na najvišem nivou, vojskovođe najviše i tako dalje. I onda imamo prve gubitke teritorije i raseljavanje Srba sa tih teritorija. Poenta je, zašto sad ovo pričam? Inače svi pričaju, jel tako to? Mi imamo stvaranje Albanije, to jest Albanija je bila srpska zemlja. Srpski vladari vodili i tako dalje. I onda, znači, imamo stvaranje Albanije, imamo stvaranje, u stvari, želim da kažem, velike Albanije, koja je projektovana, koja je ničim nije izazvana. I gde vi imate sad situaciju gde se naše najveće svetinje, najstarije bolje rečeno, nalaze u toj Severnoj Makedoniji i Albaniji, koje su većinom razrušene i koje su na jedan volšeban način poklonjene Severnoj Makedoniji, to jest našoj južnoj braći, koje su nas se odrekli, kao što nas se odrču i Crnogorci, pričamo u političkom smislu, koji se odrču nas i Crnogorci, koji sad prave sad lokalne svoje crkve i tako dalje, nestanak Srpske pravoslavne crkve sa tih teritorija, ali to je sve taj projekat. Tako da ne čudi što smo mi došli do te rezolucije i do ovog stanja. Ono što mene čudi je da niko ne razume koliki je on izdajnik, koliko je patrijarh. Isto tako, ja njega razumem da on kaže ja volim Hrvate, ja volim Zagreb, ja volim Hrvatsku i ja ovo, iz jedne duhovnosti. Ali me zato jako čudi i brine što ne prima ljude sa Kosova. Zašto ne prima? Zašto oni traže u njemu duhovno učešće, utočište i pomoć u smislu da će da izgovori neke stvari. Tipa da će da apeluje na Vučića koji je sve uradio da se stvori teroristička država Kosova. Od Kosova i Metohije. Znači, imali smo taj jedan proces, znači, još od Berlinskog kongresa stvaranja, pa onda smo imali za vrijeme Tita, kralja Aleksandra Karađorđevića, pa onda Tita i sada Vučića u jednoj završnoj fazi, ovo sa što su bili ratovi, pa da kažemo, ajde, da ne pričamo o tome, iako tu imamo Jovicu Stanišića, Boška Radonjića, Frenkija, koji su rašili za CIA, jer su i za vreme tih ratova i bombardovanja Rusi, pazite, to su Jelcinovi kadrovi bili, ne govorimo o Rusima kao Rusima, nego Sovjetskog saveza, su dolazili ovde i ubeđivali Slobodana Miloševića da potpisuje primirje, jer će se ovako, ovako će se desiti, onako će se desiti i tako dalje. Znači, da je Boško Radonjić angažovao Jovicu Stanišića i Frenkija preko jednog ruskog generala. Znači, to je ta linija CIA koja je išla. Da ne verujete šta se sve dešavalo. I svi kad... Ruskog generala. Da, preko ruskog generala koji je radio za CIA-u. Pa je on njih angažao na taj način.
A Sloba nije znao šta se tu dešava. Tu je osnovna caka i vi dan danas slušate o Slobodanu neke priče. Ja, stvarno, istorija će pokazati šta i kako i na koji način se to sve šta dešava. Ali istorijski nam se pokazuje da čak ni ti Sovjeti nisu bili nam prijatelji, bez obzira što nam pričaju. Pa stani, jeste vi mogli da intervenišete, jeste vi mogli da dođete tu? Što ste otišli sa Kosova i Metohije? Kad su pokupili se i otišli, a zauzeli ste aerodrom. Odmah kako ste otišli sa aerodroma, ovi su napravili bon stil. Kakve su to, koje su to varijante, koji su to dogovori? Znači, ja sam išao lično, pokušavajući da dobijemo pomoć od Rusa, nismo je dobili. Znači, ekonomsku pomoć. Ne tako što bi oni dali novac, nego što bi kupili od nas nešto što kupio ili dobijaju za džaba Amerikanci od ovog ludaka Vučića, koji to sve poklanja i još im daje novac. Zato to je ludilo, nego da oni donesu novac i da kupe, što je normalan proces. Međutim, 10 milijardi da ušpricaju i da... Oni nisu to htjeli. Kad sam pitao zašto, pa oni su rekli meni, mi znamo o kome se radi, ko je Vučić, da je veleizdajnik i da radi za Engleze i Amerikance i Njemce. Znači, kad sam ih pitao, pa da li možete da pomognete barem da se to politički promeni, oni su rekli, mi nećemo da ulazimo u politiku, jer je jako nezgodno. To je uradio Jelcin, napravio ogromnu štetu. Ogromnu štetu je napravio ovom što sam ja sad pričao. I mi nećemo da utičemo. Znači, na nama je, kao na narodu, Srbi, da se izborimo, da se ustanemo, da se podignemo i da ovu ološ očistimo na bilo koji način. Mirni putem, duhovni putem ili zakonski putem. A zakonu piše i ustavu da se suverenitet i sloboda brani svim sredstvima. Ako su nam uzeli dio teritorije, jel to možemo da potegnemo taj zakon? Možemo. Ja sam to zagovarao unazad 2 meseca, pre ovih rezolucija, pre ovih finalnih došavanja ovako katastrofalnih, pokušavajući da objedinim svu našu opoziciju. Svi su, kad sam izgovorio ovu rečenicu, pobegli. Znači, niko neće protiv Vučića, niko neće protiv službe. Znači, da su svi ucenjeni, svi su plaćeni ili postavljeni na određena mesta da pričaju određene stvari. Znači, ja sad mogu da kažem da Vučić ima 4. dete i to se nigde neće čuti. A kad shvate da je to došlo do jedne tačke koja je, tako da kažem, da će izaći u nekim većim medijima, oni će onda postaviti nekog ko će to da izgovori. Znači, to vam je ta pozicija da jednostavno u medije istina ne može da izađe od bilo kog iskrenog opozicionog lidera. Ili da sad kaže da se Đilas i Vučić su odmah od 2012. pravili biznis plan i počeli da sarađuju. Na Đilasovom mostu, na Pupinovom mostu, ovom popularnom kineskom, da se Đilas sastao sa ministarkama, Vučićevim konkubinama, spavao sa njima. Znači, to ne može, ja mogu sve da izgovorim, mogu da kažem ime i prezime. Znači, koje su to ministarke koje su radile energetiku i građevinu tada, u to doba. Znači, vi vidite da je jednu povezanost lažne opozicije i pozicije i da u stvari oni svi pripadaju tom, ja sam to tako nazvao u jednoj reči, sastavljeno NATO, CIA, Vatikan, ustaškog lobi. Srbin je bit duhovna odrednica. Znači, može genetski bit najčisto krvniji, ali on je protiv srpskog naroda, protiv Srbije, protiv pravoslavlja koji je DNK ovom narodu, pa onda mi nemamo šta više da pričamo. Jer ako su Srbi bili, tako da kažem, živa ograda na braniku hrišćanstva evropskog
i za to vreme ti 500 godina evropskog hrišćanstva se podiglo, menjalo, modifikovalo, kulturizovalo, ne znam već šta nije, progres, šta god je uradio. Znači, mi smo i tu štitili i ginuli za njih. I mesto u Evropa po vladiki Nikolaju da nam to se revanšira i vrati i uloži u nas. Šta su oni radili? Pa prave od nas koloniju, prave robove. Još mi im plaćamo, to je Vučić plaća, Šredera plaća, Tommy Blaira, našim parama. A oni su oteli krvave pare i tako dalje. Znači, to je samo jedan dio cele te priče iz jednog određenog ugla. Znači, Kosovo i Metohija moraju biti srpski i bit će srpski. Jer je nelogično. Oni nam pričaju o neke 2 miliona Kosovara. Ma gde ima 2 miliona Kosovara? Ajte po gradovima, pogledajte koliko ima stanovnika, pa ćete vidjeti. Mislim da sam čuo jednu od tvojih emisija, da je neko rekao da je oko 800.000 ima stanovnika Kosova i Metohije. Što je najrealniji broj po svemu sudeći. I pričaju mi o nekakvoj vojsci, kako oni imaju tamo, kako ovo. Kako... Pa mi možemo da imamo peške dole. Kad bi bilo, mislim, pravi Srba. Nažalost, dole više nema ko ni da ustane. Što je tragedija najveća. Znači, kad vi nemate potporu ni u crkvi, znate, a posetite se šta su radili određenim popovima, kako su ih ubijali, kako, šta su im sve radili ti teroristi i tako dalje. Šta rade našoj deci? Šta, ne mogu da odu do prodavnice naša deca, muška deca. Kako su tako deca i ginula, tako što neki ludak izađe pa puca po njima. Ili takav jedan cirkus kakav je u Banjskom organizovano od Kurtija i Vučića, da bi se pokazalo da nikom ne padne na pamet da se pobuni sa nekim pištoljima, ovo, ono, da se traži nekakva buna, ustanak ili već ne znam šta. Kao što i kod nas ovdje su isto tako bilo sa nekim novinarima, hapšenjima, da bi se stvorila atmosfera da ne smije niko ništa da kaže. Da niko nešto ne smije da izgovori. Da, ovaj narod će birati put. Ja sam za to da ide sa mirnim putem. I stalno sam upominjao to. Na kraju krajeva videli smo šta je ova ili prethodne vlasti sa NATO-om potpisujući ti 5-6 ugovora su napravili, da NATO može da uđe ovde i interveniše ako bude vlast ugrožena. Čemu se više radi, ljudi? Da li vama nije potpuno jasno da su ustaše na vlasti i opoziciji? Nemate za koga da glasate. Pozivam se na bojkot još od 2016. kada sam tužio i RIK i predsjednika RIK-a i Vučića, a iz tog RIK-a ti ljudi koji su opozicija, oni danas učestvuju u izboru vlasti i daju podršku Vučiću kao lažna opozicija i oni su jedina opozicija. Ma nemoj, molim te. Pa mi znamo tu logiku i radikalnog Nikole Pašića, Tita, sada Vučića. To je tako jedna hronologija izdaje i laži, da se samo bogate, da drže vlast što duže mogu i samo se o tome radi. To se radi o ljudima gladni očiju, malog karaktera, razumete, dekadentnih, bolesnih ljudi. To su takvi ljudi i oni nas vode. I takve nam ljude serviraju. I njih određuju da će biti na vlasti. Znači, američki ambasador ili institucije, kako hoćete, te američke, počeve od FBI, CIA, DEA i tako dalje, koje daju karakterizaciju ako ih uhvate u kriminalu, ako ih ucenjuju time ili im plate. Sve on to snime i onda ih ucenjuju na kraju sa time. Znači, poenta je da u ovom izbornom vidokrugu vi nemate čoveka za koga možete glasati. Jer svi do sada, recite mi samo jednog, jedno ime da kaže se da je častan i pošten. Nema. Ok, nema bezgrešnih.
A kako da dođemo do situacije da čine dobre stvari? Da li to je znači pokajanje, ono što sam pričao, pa me gledaju ku budalu? Osnovno je pokajanje da vi shvatite da neko se iskreno kaje zbog toga što je uradio. Pa Isus Hristos je na krstu opraštao dela ljudima koji su se iskreno pokajali. Pa znači, stvarajući takvu atmosferu, mi stvaramo ljubav u sebi. A ljubav, prema majčina ljubav je najveća možda na svetu, sem Božja ljubav. Bog nas voli sve. I nas je doveo u situaciju da shvatimo i pokazuje nam i ukazuje nam da smo izdaji, da smo na iskušenju kao narod. I u veri i u svemu. Mi idemo nekom linijom nestanka. Znači dekadencijom. Istih kako su nam te vođe, takvom tom mi linijom idemo. Šta ćeš ti od ti para? I možeš 10 puta da jedeš. Jel možeš u 10 kreveta da spavaš? Jel sad 10 žena možda spava? Pa ni sultan, onaj koji imao 300 žena, nije mogao spavati sa 300 odjedan put. Ne ide to sve tako. Zaigrao se one. Znači, to strpljenje da vi morate, ili nestrpljenje, da vi morate odmah imati i da ste bogati i da ste uspešni, i da, to su marketinške vrednosti. A duhovne vrednosti da budete dobar čovjek, da pomognete, da oprostite, da se pokajete ako nešto pogrešite, slučajno, u snu ili svesno, dešava se. Znači, na tom putu je ovom, ovo je stradalički put. Mi ne možemo u ovoj opciji prekrštavanja, podela na više naroda, podela teritorija na više teritorija, srpske teritorije. Znači, ja sam zato od početka počeo da pričam malo o istorijski, ali to vam je dođe u psihu. I sad vi ste navikli na neke podele, navikli ste na kriminal, navikli ste na izdaju, navikli ste na sve. I sad ste postanete anemični, apatični, baš onako kako u psihološkom ratu treba da vas obrati. I sad treba da odustanete od bike. Pa onda nisi Srbin, brate, pravi. Ja sam to tako mogu da prevedem. Pravi Srbin ne odustaje. Car Lazar. Carsko nebesko. Nema razgovora. Nema odustajanja. Nema. Ili smrt, to je svečani život, ili herojstvo za života. Pa izvoli, prijatelj. To ti je izbor. Nema. A svi nekad moramo umreti, prema tome zna se šta je izbor. Valjda je to jednostavnije. Mislim da ova jedna tačka do koje smo dovedeni je jako dugo planirana, jako dugo osmišljavana. Može da bude još gore? Pa, može. Znači, sljedeća faza je samo ako uđemo u rat. To je još gore. Ali to u nekom smislu, ako narod je sad shvatio ovim igrama i ovim političkim, evo, baš ovim izbornim igrama, ako je shvatio da nema za koga i ako je shvatio ko nam je unutrašnji neprijatelj. Znači, nama je unutrašnji neprijatelj i vlast i opozicija. To je poenta. I to smrtni nam je neprijatelj. Po ovim delima koje oni čine i šta čine. Da ne pričamo dalje o ovim trovanjama. To što se spaljuje, pa mi postajemo najzagađenija sredina, pa to utiče i na vodu i na hranu, pa tako se na sekundarno dodatno trujemo i tako dalje i tako dalje. Mi vidimo da ovo nije naša vlada. Nije narodna vlada. Ona ne misli na narod. Ona misli na sebe, na svoje bogatstvo, na svoju moć, na svoju dekadenciju da koriste svoje. Videli smo, mislim, te politički reality na televiziji se vide non stop. Kako pevaju, kako, šta sve rade po ovim televizijama i kako oni to veličaju, kako lažu. Znači, bez ikakve skrupula. Vučić laže non stop. Onako gnusno. I zato sam rekao, mi kad više nemamo ni jedan slobodan medij, barem, tako da kažem, regionalni u smislu
da možeš u Nišu da čuješ neku pravu istinu, nekoj ozbiljnjoj. Ne, ne možete ni to. Sve su pokupovali. Sve su potimali. Sve su ucenili. Nemate urednika više, nijedno. Znači, ne postoji način. Ja znam ko je išao, znam inspektora koji su išli i uticali na takozvane nezavisne kanale. Gde su govorili šta, ko može i kako ne može. Zato Vili Balderić ne može se pojaviti ni na jednom nezavisnom kanalu. Bez obzira što sam govorio jake istine. Čak i za nekog gazdu kog Vučić stalno proziva zajedno sa Đilasem. A on znači da nisu nezavisni kanali. Pa ne može. A Vučić je tražio, ja sam izjavio i dajem i znam i imam potvrdu, imam i svedoke, da je tražio 100 miliona evra od vlasnika jednog od kanala. Kada je prodao. Pazite, on je od Petreusa u stvari tražio. Petreus je čovjek bio šef CIA. Nisu znali ni ko je KKR. Joe Biden, predsjednik društva tog privrednog ili već kako se to kod njih finansijskog udruženja. Joe Biden, predsjednik toga, raspolažu 700 milijardi dolara. On je njih reketirao sa 100 milijona. Jel vi shvatate o kakvom ograničenom čovjeku se radi? I koja je ta ekipa uopšte od njega? Ekipa koja mu rođenog brata, koga on naziva prijateljem, i kum Nikola Petrović i kum i taj prijatelj Zvonko Veselinović je stavljao pištolj Andreju Vučiću. Potezao pištolja na Nikolu Petrovića. To su takvi ljudi. To vam je priča. I on se naziva i Srbima. Radojčić ode kao srpska lista i polaže zakletvu pred ustavljenim zakonom Kosova. I on se smatra Srbinom i pravi na Dedinju kuću pored Nikole Petrovića. Koja je Vučićeva tu kuća ili je kupljen plać za Vučića? Koji je Vučić kuću kupio? Pa davno je on to kupio. Samo što vi novinare ne možete to nađe. Ali mi znamo. Znamo i ko je kupio i kako i na koji način. I da je tu Đilas od čovjeka učestvo u kupovine i tako daj. Znači sve znamo. Ali problem nije znanje. Problem je kako osvestiti ovaj narod. Mnogi imaju pritužbe u smislu da mi svi govorimo isto, što nije istina. Drugo, ovako slobodno iznošenje i ovakve razgovore koje Marko, ti i ja imamo i koji prenosimo našim gledalacima, ne smije da se objavljuju. Znači, pričao sam ti za Jovanjuc, kad sam ispričao onu priču, sam dana nije moglo da se objavi. Zašto? Zato što je cela zemlja bila blokirana. Sa Jovanjucom mediji da informacija ne procuri. Ali nisu uspjeli. Jer smo mi pisući, tweetovajući, Facebook, ovo, ono, nije bitno. Ipak informacija je izbila i na kraju moralo da se to pusti. Znači, takvu informaciju smo imali i za Andreja Vučića kada je tukao policajce. Zašto su policajci na kraju simbolično osuđeni, iako nisu krivi, ni malo. Nisu oni tukli Andreja. Andrej je njih prvo udario nogom. Udario nogom štit. I psovo i pitao, jel vi znate ko sam ja? Znači, mi imamo takvu i bogatu vlast koja je u mogućnosti da sakrije snimke. To je prva krađa snimaka. Mi spominjemo ono o Doljevcu, ono i 2 minuta. Pa što je to smešno u odnosu na ovo? Jer ti vidiš da neko ko je siva eminencija politike, vlasti, znači Andrej radi ono što mu direktno Aleksandar Vučić kaže. On to izvršava. On je najbolji njegov vojnik. Ne postoji bolji vojnik od njega. Znači, on mu je jedino veran. On jedino radi. Jedino radi. Iako i njemu ne veruje, ali eto, njemu najviše veruje. Tako da prevedem to. Nikoli Petrović. Pa, Nikoli Petrović ne veruje. Ne. Ne.
On ga smatra prijateljem, ali on nikom ne veruje. Meni je, ja sam ga pitao direktno, shvatajući u nekim stvarima u životu, videći da se neke stvari lome mnogo. Prijateljstvo Vučića sa njegovim financijerima, ja sam 2011. saznao da Miki Rakić i Đilas i taj cela ekipa finansiraju Tomu i Vučića. Gledao sam Miki Rakića kad mu je dolazio kući i tako dalje. Ja sam mu rekao da to neće dobro završiti, da to ne treba prijateljstvo tako isticati. Nažalost, on odšao kod Elje Becković i priznao je da su on prijatelj. Znači, videli smo nastavak toga. Zorana Mihajlović je donijeta, Goran Knežević se ubačen u SNS po dogovoru prijateljskom između znači, dvojica ovoga, Toma i Vučić, Đilas, Miki Rakić, Boris Tadić. Boris Tadić je tu samo bio figura, on nije ni znao što se dešava. Znači, Đilas i Miki Rakić. Znači, Miki Rakić koji je bio ono 100% cin čovek. Koji je radio najveće zlo koje se desilo, jedno od najvećih zla koji se desio Srbiji i srpskom narodu. On je finansirao Vučića na razne načine. Pa i Đilas je finansirao preko te njegove firme, ajde da ne izgovorim, pošto ne znam ko je više vlasnik, pa da ne štetim ugled u tome, tako što je finansirao sa milion dolara Vučićeve novine. Vidimo kolika je to sprega sve između njih i kakav je to partner. Kažem, delili su zajedničke svoje devojke. Znači, sve oko Vučića su bile njegove devojke. Zašto ja spominjem? Zato što ima aluzija raznih vrsta, znate, da bi služba nekog ponizila, ona pokušava da iz istorije prošlosti izvlači neke stvari i to na svoj način tumači. A nikako da vidi šta radi jedan veliki Đilas, šta radi jedan veliki Vučić. Kakve su to kriminalne radnje uradile, na koji način? Zašto te službe ne hapse? Ako po zakonu ustavu Briselski sporazum nije smio biti potpisan, zašto ga nisu hapse? Zašto Vrhovni sud se proglasio nenadležnim za to? Zato što su svi ucenjeni, potkupljeni ljudi. Ili ljudi straha. Znate, Cvijan kakav god je bio, izgubio je glavu. Zato što radio je sve. I to radio je sve za Vučića. I kriminalne stvari je radio za Vučića. Znači, ali imao neki svoj karakter. I evo vidimo Domagoj Margetić. Objavio je knjigu i siže svega toga. Niko da uzme tu knjigu i da kaže, evo gospodo, ovde leže dokazi za Vučića, njegove kumove, njegove prijatelje, njegovu familiju, njegov politički vrh, šta rade i kako rade, kako pljačkaju. Tužioc nijedan to nije uzeo. I šta, sad treba neko pojedinac? Pa evo, Demagoju su zabranili ulazak u Srbiju. Vulin mu zabranio. Vulin. Tetka i 200.000 evra, zvani Vučić. Jer mi je Vučić davao 20.000 evra mesečno. Ja znam čovjeka koji mu je davao 4.000 evra za taj njegov pokret. Koji je napravljen samo da parirao Dačiću. A vidite kako se saližu i Dačić i Vulin i Vučić. Vučić nije mogao da smisli Dačića. U političkom smislu. Kako sad to pevamo muziku na uvce, ovo, ono, kako to? Kako je moguće da se pomire on to? Pomirio je i gazda. Američki gazda je i pomirio sve. Jer moraju da ga slušaju. Nema tu hoće, neće. Kako gazda odluči, tako će biti. E, sad je Vučić u ovim poslednjim izborima uradio mimo dogovora, navukao je više glasova i sve i dobio Beograd. Kako može Vučić da pobedi u Beogradu? Ajte, objasnite mi to. Nikad. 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 To nije bilo, niti je bilo moguće.
Pa da, kao i Toma što je dobio 2012. kao Beograd dobio. Kako je mogao da dobije? Pa nije mogao da dobije. A Vučić izgubio. Svaki put ga sa tri puta više glasova Đilas pobeđivo. Nije, nego je Gaza odlučio da više Boris Tadić ne može da bude to, zato što nije htio potpiše briselski sporazum, što su uradili Dačić, Vučić i Nikolić. Odmah 2013. nisu razmišljali uopšte. Jer je Vučić klečio na koljenima da bi postao predsednik vlade 2014. kod Amerikanaca. Kao što je klečio na koljenima kod Makrona da pozove Trumpa, pošto su u kongresu izišli na listu i Trump je rekao da hoće da ih uhapsi, njega, njegovog brata, kumove i tako dalje, sa liste ove sve koje imaju, pa je Macron pozvao Trumpa i spasio ga, a Vučić potpisao Vašingtonski sporazum. Vidite koliko on čini zla Srbiji i srpskom narodu da bi njegova politička glava opstala. I zbog toga je važno reći da će zakon lustraciji, ako bude uopšte više ovog naroda, mora da se isprovede, kao što je mora da se uvede ponovo smrtna kazna. Da se raščisti više ovo društvo i izdajnike. Jer oni žive za danas, ne interesuje i za sutra, ne interesuje i niko. Oni sa osjećajnosti nikakve i milosti u sebi nemaju. Nemoj, Vučiću, više da nam se prenamežeš onako, da izigravaš, ne znam, Kosovku, devojku, evo, vi šta si uradio s Kosovom? Pretio si, šta nisi činio, ovo, ono, ti ćeš se boriti, pa ti se ne boriš, ti predaješ sve, ti izdaješ sve. Sve što je sveto si izdao. Ne postoji više ni jedna tačka koju ti nisi pogazio. Prema tome, nama nema spasa u ovakvom načinu razmišljanja i ovakvom anemičnom odnosu. Mi moramo da počnemo jedan pored drugog. Imate prijatelja, imate kuma, imate sa ljudima koje ste odrasli. Znate koliko možete, jer vi morate s njim da se dogovorite i da kažete moramo nešto učiniti za Srbiju i srpsko narod. I samo takvim jednim pokretom i ujedinjavanjem takvih ljudi na jedan spartanski način mi možemo doći do promjena. I to će biti jako veliko pitanje. Jako veliko. Kosovo se može spasiti u roku 24 sata. Vlada Srbije pozove vladu Rusije, rezolucija 1244, molim vas primenite 1244, obezbedite nam i spravi na vojno-tehnički sporazum, kao što su napravili sa NATO. I u roku 24 sata, evo ga, Rusi mogu da dođu na Kosovo i Metohiju. Jel može? Može. Zašto to ne radi se? Znači, neće se uraditi nikad. Nikad. Ne znam da li to odgovara Rusima, jer ne odgovara. To je nešto drugo sad, ali recimo ako ovi što očekuju pomoć od Rusije, nema nama pomoći ni od koga, ljudi. Ni od ovih ni od onih, mi moramo sami iznjedriti svoju slobodu i sačuvati suverenitet Srbije. Ako ovu dosadašnju priznam, ako nećemo, neće biti ni Srbije, da znate. I zato i Vučić govori o Zapadnom Balkanu, a ne govori o Srbiji. I zato se niko ne uzbuđuje kad Kosovo i Metohija odlazi, niko ništa. Niko ništa, sem onih ljadnih ljudi tamo koji isto više ne mogu da ustanu, jer ih je Vučić razoružao, jer im je Vučić otjerao policiju, sudstvo, školstvo, sve moguće. Oni nemaju ništa ljudi, sem te zemlje i svog života. Šta on treba da radi? A mi očekujemo da se duhovnost, kroz duhovnost podigne tamo ustanak, da bi ustala Srbija i da bi otjerala. Ne postoji način taj. Ne postoji. A da spitam, pomenuli ste opoziciju i tu spregu vlasti i opozicije. Kako komentarišete predstojeće beogradske izbore sad u nedelju i da li se još nešto može naslutiti svega toga, a da već nije jasno ovom narodu? Kako komentarišete o podelu pa Mi glas iz naroda i ovih... Da. Marko, mi smo davno to govorili da je podela vlasti dogovorena
Znači, od strane Amerikanaca rečeno je Vučić, ti ćeš biti na republičkom nivou, ova opozicija će biti na beogradskom nivou i završena priča. Međutim, problem se pojavio kada se shvatilo da 70% prihoda cijele Srbije je kroz Beograd. Pa onda se pojavljuje taj neki Expo sa nekih 6-7 milijardi, sad je već odšlo na 18, koliko sam shvatio. Znači, pa da, pa neke cifre, čak 30 milijardi, neke pričaju nešto, ja ne mogu da spominjem sve to, šta će se tu sve desiti, neko pranje para ogromno i tako dalje. Znači, vi kad sve to sagledavate, vidite da je novac, ogroman novac i najveći novac u Srbiji nalazi se u Beogradu. I sad kad izgubite vlast u Beogradu, a preuzme novčane tokove neka opozicija, koliko god da je kontrolisana, onda će prestati da bude kontrolisana onog momenta kad počne da uzima ogroman novac i počne da plaća iste te službe koje su dojuče radile za Vučića, pre toga, ne znam, za Tadića, Miki Rakića, bolje rečeno, i tako dalje. On će preuzeti te iste službe. Jer sve je to interesno. Znači, tu Vučiću počinje da se ljulja ozbiljno vlast. Iako je on u Ujedinjenim nacijama rekao da je sebi zakucao ekser u sanduk. Ne, Vučiću, tebi je rečeno da ćeš vladati 10 godina. Znači, vladaš od 2014. kad si postao predsednik vlade do sada. I tebi taj tajming ističe, to po projektu, kaže se lepo. I šta je sad fol? Da li ćeš sačuvat gravu ili nećeš od ti svojih gazda? Ne od nas, vidiš da niko nema nameru. Ti si uplašen ne od naroda sitnog, to što piše, treba ga ovo, treba ga ono. Zbog te tvoje izdaje i tako. Ne, nego od gaja. Jer si ti nezgodan svedok. Tako nestaju nezgodni svedoci. Po svetu videli smo te revolucije koje izazivaju Amerikanci i gledamo te iste ljude koji su bili njihovi ljudi u tim revolucijama, vidimo kako su završavali. Znači, nestaju. Kao i Tuđman i Alija. Možda i Sloba, ne znam. Ali poenta je u tome, nezgodan si svedok, možeš napisati memoare, recimo. Drugo, koliko taj ogroman novac što si plaćao da podmitiš, a vidimo to u novinama, ima od tvoje supruge koja je finansirala pogrešnu kampanju, pa do ovog Palmera i Escobara, one cifre koje izlaze u novinama što smo čitali, tako vidimo da su to ogromni iznos. I ti da se pojaviš kao što stražilo od Vuka Jeremića, da se pojavi kao svedok u aferi Joe Bidenovog sina i tako dalje. Znači, vidimo da se tu mnogo što šta igra i na razne načine. Amerikanci nemaju problem uopšte o tome da svedoci nestaju. I to je njihova praksa. I to je njihova demokratija. I mi takve danas zakone imamo. Koji nisu srpski. Koji nisu ljudski i nisu božji. Jer se uvijek mogu tumačiti na drugačiji način. To je ono što se mi nas nalazimo kao narod u svemu tome. I zato imamo apsurdne situacije da neko kao Belivuk ne odgovara za ubojstvo, zato što ima pomoć države, direktno nekakva sekretarka tamo, na ponalogu i dogovoru sa Vučićem i ministrom policije, puste, unište dokaze koje se nađu na licu mesta i tako dalje. I mi imamo problem u svemu ovome. Kako uopšte da izbori budu regularni? Pa molim vas, imali ste ono 1 od 5 miliona sporazum sa narodom. Je li tako? Kada je opozicija rekla mi nećemo da izlazimo na izbore dok ne budu pošteni, da se zna svaki glas, kako ko glasa, na koji način i tako dalje. I šta se desilo s tim sporazumom? Oni izlaze non stop.
Od tada mi isto pričamo o bojkotu. Ja barem pričam da je jedini način bojkot, pa nek vladaju ovako, ali nisu legitimni. Oni su promijenili ustav i zakon i sad može da izađe samo Vuča, o familija, on će uvijek biti doživotni predsjednik. Ne mora više niko da izađe. A to u opoziciji ne smeta. Referendum su prošli neki, gdje je promijenjeno sve to, opet nitko zna rezultate, nitko zna koliko je brojano, ništa nije učinjeno. Sem onog bojkata kada je Vučić morao posle godinu i pol dana ponovo raspiše izbor. To je jedini, znači, politički čin koji je bio uspešan, bojkot. Jer Vučićeva vlast i potpisi i zakon, sve što je donio nisu regularni i nije važeći. I onda kad vi vidite da ta ista opozicija gazi taj sporazum s narodom, što ćete očekivati sa novim beogradskim izborom? A međuvremeno je Vučić naselio, ne znam... Uzima i Beograd sad. Molim? Uzima i Beograd Vučić. Pa on je naselio toliko ljudi, prebacuje gradove, sela, ovde naseljava, mislim, parene razne pravi, puni sa Srbima iz Srpske. Prema tome, ovde se ništa nije regularno, sve je kriminal. I niko ne odgovara za to. Niko ne odgovara za to kako oni to plaćaju glas. Da li je moguće da neko plati glas? Kako je moguće da neko dođe u zgradu i zna moje ime i prezme i broj članova, a član je Srpske napredne stranke? I da me pita hoću glasati za njih ili neću. Dobro, mene ne, ali kažem. Kako je moguće da dođe u vaš kuću i da pita i pita broji ko, šta, kako, da li ćete vi glasati? Da li dajete siguran glas? On će vam dati jedan paket, ulja, šećera i ovoga. I neke dve, tri crvene po glasu ili ne znam već šta. A vi to treba da fotografišete, pa da im donesete, pa onaj originalni listić da im vratite, a ovaj što ste potpisali pred njima da ostavite i tako dalje i tako dalje. I sve te metodologije znamo i niko ništa. Znači, Republička izborna komisija, ni opozicija, čak što više glasaju. Ja sam bio svedok kada je Jan Ostamatovićevi ljudi u RIK-u glasao za Vučića, a ne za opoziciju. Nema tu više šta da pričamo mi. Ko je ko, ko je šta. I onda vi znate odmah i ko je Stamatović, i znate ko je Milica Zavetnica, i znate ko je Boško Obradović, Šapić i sve ostalo. Oni su samo članovi istog udruženja, kao i masona, kao i Rotari kluba, kao i fudbalskog kluba. To su ti članovi. I oni to rade na taj način. I onda se neko čudi zašto je to urađeno. A ovaj podela mi, glas iz naroda, sad i mi, pa snaga naroda. Pa to je isto. Pa to je posljednji... Jesu oni na novi projekat tih? To je ovo što smo preletača. Mi... Da, to je nešto što smo, Marko, tvoj medio, mi koji smo radili govoreći istinu i tako dalje. Onda se pojavio Nestorović koji je pričao kao samo treba prati ruke i ništa da se ne treba, i to običnim sapunom. Vučić pita, jel onim sapunom ili... Da li može tečnim ili tvrdim sapunom? Eto, to je pitanje bilo, mislim, to prvo se. I on odgovara, ti shvataš tu igranku koliko oni podcenjuju narod i koliko smatraju stokom. Jer ako ti serviraš Nestorovića, kao što serviraš Đilasa, kao jedina opozicija, tebi odmah postaje jasno da... su to ljudi koji odgovaraju Vučiću. Oni su spominjali Briselski sporazum. Oni neće ni na jednu stranu. Oni, mislim, pozivali su da treba Vučić povući. Pa evo što nije povukao potpis kad ste vi došli. Kad ste ga uslovljavali za Beograd. Što nije povukao Vučić potpis taj sa Briselskog sporazum? Evo, Paviću, haj tebe da pita. Ne vezano što ti otac Debeovac bio i ne znam ovi što pričaju ove priče. Ajde, pitan ko čovek. Zašto Vučić nije povukao potpis da biste vi imali? Zašto se onda niste udružili sa opozicijom? Pa to vam je uslov. Dobili ste narod zato što ste pričali o Kosovu i Metohiji kao Srbiji. Zašto to niste insistirali ili tražili?
I kažete, naš osnovni uslov da podržimo vlast je da povuče potpis sa briselskog spora. Ajde, Dačić će otići, povući onaj potpis, kaže mu Vučić i mi to sve pred kamerama gledamo i da se to desi. Ne može da se desi. Ne može. To je ta cela priča. Mi se raspala zato što je neko htio na levu, neko na desnu stranu. To je planski. Da, planski. I ovaj, znači, tačno su uslovili da ih ograniče, da ih stave i dobili su poslanike, to je Vučić dobio da opet ima kontrolu sa onim većinom. Prema tome, ovde se lako sve igra, da su svi potkupljivi. Možemo imena da govorimo razno, sve to mislim, ali ovo je bespredmetno. Znači, mi smo formirali taj dio ljudi koje mi pokupio. Mi. Da. Marko, ti i ja. Znači, ne bi zvao više to mi, nego ti i ja. I neki još ljudi pored nas. Oni su to pokupili. Tamo. Oni su to pokupili. Jer ti su ljudi poverovali. To je ta zadnja bila nit tih ljudi da veruju nekom političaru. Kao ovaj čovjek iz naroda, penzioner, pa šta on nema tu? Pa pogledajte koliko njih kontroliš. Proglašavaju i stručnjacima, daju im diplome, daju im titule profesora. Pogledajte ko je sve profesor i doktor u SNS-u ili u ovih zadnjih 10 godina. I pre toga, za vreme žute. Pogledajte, pa će vam sve biti jasno. Pogledajte šta je SANU. SANU koji čuti i kaže de facto de jure Kosovo i Metohija je druga država. To izgovara predsednik Kostić SANU-a, koji ni doktorat nije mu priznat. Pod uslovom je, kažu, i zbog toga je ucenjen. Prema tome, to su sve priče. Takvi vam prave neke pokrete posle toga, pred ove beogradske izbore koje su bili, agituju pred Skupštinom na trgu ovog Nikole Pašića i tako dalje. Pa jasno je, gdje će drugo nego na trgu Nikole Pašića? Gdje su izdajnici? Gdje su... On je osvedočeni... Tako da kažem, rekao sam u ovoj hronologiji nestanka Srbije i srpskog naroda, on je jedan od tih razloga. Najvećih. Tako što zaluđuju ljude, stalno naprave obmane i tako dalje. Tako da ja ne očekujem ništa dobro više u ovome. Ja samo očekujem da će se pojaviti u Božoj promisao jedna mlađa osoba sa energijom koju će moći mi svi da pratimo, koja će ostati dosljedna svojoj reči i svom duhu u veri Božjom. Ja bih uvijek volio na tim skupovima da se pojavi neki duhovnik koji će u Božjoj reči i u Božjem smislu ohrabriti tu našu sabornost i duhovnost do konačnog sloma ove vlasti i lažne opozicije, da preuzme na kraju stvarno neko ko vredi iz ovog naroda. A ovom narodu, pored ovih prirodnih bogatstava, pored ovog mesta gdje živimo, pod on Božjom kapom, nebeskom, najveća vrednost koju žele da unište ovaj lobby o kojem pričam je ljudski duh, ljudski razum i ono kako mi izgledamo. To oni, to njima najviše smeta. A zato je budućnost naše dece najvažnija nama. I treba da bude u ovom društvu. A šta mi radimo sa našom dece? Sejemo i suje i isterujemo iz zemlje. Raseljavamo ih i tako dalje. Sramota. E, to je produkt ovog društva. Ove socijalno-političke, tako da kažem, klime koja je stvorena ovde, komunističko-ustaške. Kojim je zatrovan ovaj narod, nažalost. I onda rezultat je toga ova anemija, apatija, negiranje samih sebe, negiranje svoje vere, negiranje. I imate sad jednu takvu situaciju da ružno je uopšte ljude više slušati. Izda je normalno pojava sada. Tako je Napredna stranka prošla između dva rata. Tako što su pobili ne znam koliko članova ove stranke u tom periodu. Zbog izdaje,
zbog prekrštavanja. Znate da su radili na prekrštavanju, kao i kralj Aleksandar Karađorđević. O stvaranju neke jugoslovenske crkve i tako dalje. Stvaranju ovih raznih crkva. Evo vidite, sve naše svetinje će na kraju biti dobro Kosovo. Na tome rade Vučić i Patrijarh. Nažalost, ali tako rade. I oni su nam to pokazali delom. U Makedoniji, u Crnoj Gori nisu uspeli zbog nekih drugih odnosa, tih socijalnih i društvenih. Barem su tamo ljudi međusobno malo više porodično vezani. Ovde je sve pa su uspeli. Ne treba niko nama preti da će Vučić biti uhapšen kao Milo ili Sanader. Ne, ne, mi ćemo njega uhapsiti, mi to kažemo. Dovešćemo sudije i zakone gde će biti ilustracija i smrtna kazna uvedena. Da, oni će odgovarati po tim zakonima. I to će biti jedno društveno uređenje gde se neće tolerisati krađa, laž, otimanje i tako dalje prevare. Vi imate suđenja, ne znam koliko sve traju, zastarevaju. Tolike pljačke koje zastarevaju. Toliko kriminalnih dela koje zastarevaju. Pa gde mi živimo ovde? Pa gde se tačno zna cenovni? Pa nije to prodavnica, uzmiš takako. Ovde biti pošten je biti budala. Odbiti novac, položaj. Karijeru, da? Da, da. Znači ti si ozbiljan ludak. A šta je s onim što su nas roditelji učili? Što nas je društvo učilo? Što nam crkva i Sveto pismo govori? Šta je s time? Pa ja ne znam, stvarno, ja neću, ovo je u jednom smislu kad govorim, ja osjećam tu jednu negaciju svega toga. Ali ja hoću da vam kažem jednom drugom osjećanju koje imam. Ja sam potpuno rasterećen svih ovih problema u smislu da sam materijalno ovisan bilo čega. Zašto? Ja mogu da pojedem, znate, ja to na nekom tamo mom starom jeziku kajem pura i da stavim malo jogurta. Meni je to tako kraljevsko jelo. Vi ne možete da zamislite koliko ja volim to jelo da pojedem. Hoću da vam kajem, to je najobičnije jelo. To ne košta ni 50 dinara. Mislim, možda je jogurt sad malo skuplji i tako dalje. To je za 100 dinara čovjek jede, a mene je to zadovoljava. Znači, mogu da budem u radničkoj ili seljačkoj odeći bez ikakvih problema. Ne treba mi ništa da bude firmirano. Ne treba, da, ja znam i firmirane garderobe i znam i da nosim to i znam i da kupim to. Ali nisam vezan za to. Razumijete, nisam uslovljen da to moram da imam. Ja i svoje siromaštvo znam da nosim, jer me otac naučio. Budi zakrpan, znači zakrpi se, ali moraš biti čist. Moraš da mirišeš barem na sapun, ako nemaš za parfem. Razumijete? Znači, to su te stvari na kojem smo mi odgajani. Samo hoću da kažem u toj jednostavnosti ili minimalizaciji šta su nam prohtevi. Ali moje bogatstvo je da imam ženu pored sebe koju volim, koja mene voli. Imam prijatelja koji mene voli i koja voli. Znate, pa ja kad sam imao bogatstvo sam delio i činio tim ljudima koji su me se sutradan odrekli. Da. Bilo je mnogo i takvih, ali ima ljudi koji meni čine i koji su mi činili. Ja to nikad nisam zaboravio i ne smijem da zaboravim. Ne smijem. Prema tome, neću ja da se bacam na Boga kamenjama, što ono kažu, zato što mi je neko učinio dobro djelo. Ovih je sramota. Zašto? Zato što su oni sad milijardere. Pa pogledajte, vi imate sad po onoj novoj nekoj Forbesovoj listi 48 milijardera u Srbiji. Pa kako je moguće to ostvariti? Pa tako što si miljenik, tako da nazovem, sistema političkog. Ti si produkt čist te grupe ljude na vlasti i trenutne opozicije. I ti se na taj način obogatiš. Jer ti je neko dozvolio i dao monopol.
pojavi se neka banka sa Aleksandrovim imenom u nazivu, u inicijalima, i ta banka sad najjača u Srbiji. Najjača. A do jučer čovjek bio mijenjač, šticung, šticung, šticung. Znate ono, mijenjaj ovo, ono. Zašto? Pa Koletova banka je u Ljubljani propala, došao FBI i rekao, vi ste oprali 160 milijardi nezakonitog novca. Čovjek se ušlugirao, sav kapital, sve ovo krije se kroz ovo, da bi se moglo i dalje taj novac koji se donosi u kešu, opere na različite način, kroz turističke agencije, ovako, onako, da se nose za države i na račune u inostranstvu. I mi znamo sve to. I zato Siniša Mali ima 40 računa. Nije to slučajno. Kao i drugi, svi redom. Znači, tačno se zna šta kako radi i na koji način. A to zlo ne može da se prekine dok se mi ne saberemo. A eto, ja još jedan popozivam i agitujem da se skupimo, da nađemo mlađe ljude koji će nas voditi, jer mlađe ljude prave revolucije. I u sljedećim izborima, nekim tamo, ako uopšte budu i bude uopšte mogućnost da dođe do njih, da se ujedinimo i zajednički da srušimo ovu vlast i ovu lažnu opoziciju i da na taj način izvršimo promjenu. Jer ovo je, mislim, ovo je već posljednji moment. Veliko hvala, gospodine Eriću, na vaše vremenu, svemu što radite, naravno. Ja vas više ništa ne bih pitao, ako nemate još neku poruku za kraj. Ja sam rekao moju poruku i radujte se, ljudi. Verujte u Boga, verujte u svoje projekte. Ja volim ljude, ja želim da naša deca imaju budućnost i zato ovo radim. Nijedan drugi ne postoji razlog. Znači, ja se radujem životu, svakog dana se pomolim Bogu ujutru kad ustane, hvala ti na još jednom danu i želim i vi da tako razmišljate, jer nije do nas ništa, nego da je Boga i ništa nećemo ponijeti na onaj svijet, a da ostavimo uspomenu na sebe i ostavimo zapis, moramo da se žrtvujemo za svoje prijatelje, za svoju porodicu, za svoj narod i otadžbinu. Hvala. Hvala vam, gospodine Eriću. Pozdravit ćemo naše gledalce, pa do sljedećeg viđenja. Svako dobro i prijatno s Bogom.